Ja sam koautor zajedno sa Sunčicom Marković, koja je ovde neko ko poznaje ovu manifestaciju jako dobro. Mi smo se našli pred jednim izuzetno zanimljivim zadatkom, a to je da prelistamo sve ono što je bilo najvažnije i najlepše što se desilo zapravo u proteklih 10 godina. I ja moram da kažem da ova izložba, bit ću jako kratak, ova izložba zapravo je na neki način izložba vas, medija, vas novinara koji ste pratili šta se sve dešava. Jako su divni klipinzi, jako su divni ti prilozi sa kakvom ljubavlju je pisano o raznim događajima. Iz tog razloga smo možda i odabrali jedan od prvih članaka koji je objavljen u ovoj manifestaciji, da baš bude ovde pored rasterizovanog portreta Antićevog, tako da ovo shvatite kao jednu vrstu zahvalnosti vama koji ste svesrdno podržavali ovu manifestaciju i nadam se da ćete nastaviti da je podržavate. Hvala vam.